bio pomladit tamo i to ne. Klonite me majmune! Ona da misli o svojim roditeljima, ona je nabio ti imala hranu o kojoj misli, o kojoj... Ej, Nataša, mogu je jednu čašicu? Ako donesem čašu, da nisam A da ide? Jurije, gledajte, po brdmanu guraju se. A vidim, mi dao sebi obiska. Šta je bilo? A od sutra pojela dijan. Činiš tu. Na neki crna sleda. Razgo preuzela je i Twix, i Mars, i Smok. Što da napred pišeš? Neci, ide najedno kod apartmana. Ne daj, ne da uđe u apartman, gledaj stao na vrata. Gledajte. Šta vrište ovo? Sad je treba sve slikati, pa sakrivati ovdje. Ajde bre, ovo je bre, bez obrazno. Ajde, koja je krava? Fran, a gdje si stavio sliku? Koja je krava sada? Fran. A vi Kristijan, čud. Stoji Kristijan, neka je. Pojenta u tome je Miljan te braniš, ona namjerno hoće. Miljan mi daš odmah čokoladu, skriješ iz kurce Milan. Šta se dešava? Gdje mi je slika? Neću baš, kod mene. Ja sam bila ovdje, Miljan. Kod mene slika. Šta je bilo? Malo Nije, da kako, što lažeš, nije. Kod mene slika. Eto, kroz slipaš Reco, to. Reco, što se postavio? Kod mene slika. A Mira, a Mira. Meca gelja i... Miljana, prvi i posljednji put si mi rovadila po kresu. Jasno? Ma šta će meni tvoja slika daleko? Ko ti je rekao? Meni treba tvoja slika, nemam ni svoju stvar. Ima još to kola se popili sad. Uzmi kad ti kažem, čovječe. Nema, uzmi. Sara, ili su obavezno, samo da pišem. Ono mogu? Džaba. Šta ne možeš? Zakini su vrati, ne mogu sloboditi. A ćeš to mi daš pravi. Danijele. Da, da probam. Meta, što si piješ od ove? Jao, ej, ovo je... Ja sam ovo smeka sve. Ne može ni da krije, znači kad ima ženu svoju riječ. Šta? Stik, ne mogu to da legično se ne smenja. Tako da. Šta si ti sam radio? Da su pažnje škvaret, upalite škvaret production da mogu da kuvam. Da istečem pitanje. Iki, ja mi nisam... E ti isto imaš tu čokoladnu masku. Stavila sam je danas, ostavim je malo za sutra, za neke druge.